Reči. Da li i koliko zaista obraćamo pažnju na ono što izgovaramo? Da li obraćamo pažnju kojim tonom i koji vokabular koristimo u komunikaciji, pre svega sami sa sobom? Koje emocije ispunjavaju te monologe koji često odaju utisak dijaloga? Jedna bi, druga ne bi. Jedna želi, druga ne želi. Jedna voli, druga se boji da to pokaže. Jedna je tužna, druga se raduje i tako dalje. A onda su tu reči koje upućujemo drugima. Da li vodimo računa o tome kakav efekat mogu imati na dotičnu osobu? Da li nam je stalo u kom se emotivno-psihičkom stanju nalazi osoba sa kojom komuniciramo? Da li se pitamo da li će ona našu šalu shvatiti kao takvu? Ako nismo naglasili da je šala, ili će pak pomisliti da je izrečena misao istinita? I da li nam je stalo, da li će to biti ispred ili pokraj nas, možda naše reči shvatiti kao nešto u njoj životno važno, kao odgovor vaseljenja za kojim traga, koji iščekuje. Kada nekog optužimo da preteruje dok u ruci drži dar za nas, da li se zapitamo kako će to uticati na dušu te osobe? Da li će otići kući i možda zaplakati, pitajući se je li preterala? Da li je opet pogrešila? Da li se zapitamo da li smo možda trebali u nekom trenutku reći izvini i hvala? Da, reči kratke, duge, imenice, zamenice, složenice. I svaka sačinje od tih malenih gradivnih jedinica, slova, često vidu ugovora i dogovora. Koliko pak snagu i važnost ima svako slovo koje prođe kroz naš um, stigne do drugog kao zvuk ili kao tekst, ulazi u podsvest. Da li nam je stalo šta će nečija podsvest sve akumulirati? Kakvim se možda strahovima iskodirati? Možda osjećajem odbačenosti, nevažnosti, nedovoljnosti? Da li se ikad zapitamo pre nego otvorimo usta šta će tačno iz njih poteći i kakve posljedice imati? Da li se zapitamo pre nego što nekom nešto obećamo, kako će se to odraziti na osobu ako obećanje ne ispunimo? Da li se setimo da udahnemo i promislimo pre nego nekom nešto odgovorimo? Da li možemo da uistinu pojmemo važnost svake, a ali baš svake reči, i one čujne i one nečujne? I sada, kada smo se sve to zapitali, da li ćemo išta promeniti, hoćemo li biti pažljiviji u izboru reči i načina prosleđivanja istih? Iako je proces jasan i jasno je da se ne treba vezivati za reči, ipak na početku beše reč. Neka je svaka naša reč, zapravo svako njeno slovo, nosioc mudrosti, istine, nežnosti, ljubavi i radosti za svako živo biće na planeti. Neka naše reči budu čarobne. S ljubavlju, Sanja.